eine wunderschönen guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren, spezielle schöne Grüße aus Graz, Österreich, speziellen Postdraft. Spezielle schöne Grüße von Herr Alexander und Herr Raphael an Herr Jeff Honey, gratulieren Geburtstag, alles Gute zum Geburtstag. Spezielle schöne Grüße von Senga, Sebri Zanowski, Jack Bulli, aus Graz, Westerland, hey! Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe ja. Kao da smo sami na ovom svijetu. Meni treba utjeha sad. Kao da smo sami na ovom svijetu. Meni treba utjeha sad. Isplaći se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Tražiš u društvu mom. Isplaći se, bit će ti lakše. Nekad kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Tražiš u društvu mom. Hej! Sebri Zanowski, Jack Bulli da zabavljamo. Od Graz, Austrija, hej! I posaku vam sreke rodenden i sve najbolje, hej! Nestaće tuga od dlanovog dlan. Poslušaj, otkucaje srca, koju sam teo tebi da dam. Poslušaj, otkucaje srca, koju sam hteo tebi da dam. Isplaći se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Tražiš u društvu mom. Isplaći se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Tražiš u društvu mom. Hej! Špeci režine krise, aus Graz, Österreich, i vršoj, ajne,
wunderschönen Geburtstag und alles Gute. Ciao, ciao. Hey,